I veliki pozdrav, dragi ljudi. Ja sam sada stavila ovaj mikrofon da me malo bolje čujete, pošto ne mogu da budem tako glasna, Doroteja spava. Naravno, ja imam vremena da snimim sada jedan video i snimam vam haul. Poručila sam sa Sheina svašta nešto. Neke onako božićne stvarčice, nešto što ćemo poneti i u Srbiju, neke pidžamice, tako da hoću to da vam pokažem. E, to je ovaj ovdje paket. Inače, trebalo mi je baš dosta da pripreme ovu pošiljku, ali onog momenta kada su je poslali, za dva dana mi je ovdje stiglo. Tako da pričala sam vam generalno o Sheinu i rekla sam vam da se apsolutno ne isplati da poručujete to ako ste iz Srbije. Najbolje bi bilo ako bi vam neko doneo to iz Evropske unije. Ovdje također postoji Shein UAE, ali postoji naravno Shein za američko tržište i Shein za evropsko tržište. Kažem vam, to za Srbiju se uopšte ne isplati. Zašto? Ja sam poručivala dva puta i dakle, kada poručujete iz Srbije, na tu vrednost koja je, lupam, ovo je 200 eura, ajde da mi bude lakše, 200 eura, vi plaćate na tih 200 kada stigne pošiljka u Srbiju dodatnu carinu i PDV. Dakle, plaćate još 30% na celokupnu sumu, 10% carine i 20% PDV-a, što po mom mišljenju nije baš isplativo, tako da bilo bi super ako bi vam neko doneo to iz Evropske unije, ili ako ste iz Evropske unije, verovatno vi to već znate. Ja sam stvarno jedva čekala da dođem ovdje da mogu nesmetano da poručujem tako neke stvari sa tih inostranih sajtova, jer svi ovdje šalju, Amazon stiže za 24 časa i također Shein ili bilo koji drugi sajt jako brzo ovdje stiže. Tako da, ajde da se bacimo na otvaranje. Mislim da ovdje ima nekih 20 stvari. Ja sam također i Teodori nešto poručila, pošto me je zamolila da joj donesem sada kada budemo dolazili u Srbiju. Ali, evo ga. Voila! Idemo jednu po jednu stvar i planiram da i isprobam. Tako da ćete gledati i try on haul. Ajde da krenemo, ovdje ima još ove tri stvari, vidite, koje nisu zapakovane. Pa ćemo prvo to da otvorimo. Ovo je Teodorino. Da, ovo je neki njen kombinezon, tako da to ću samo vratiti nazad. Neću ni da otvaram. Ostavit ću u ovoj kesi da mogu da ju ponesem u Srbiju. Mislim da ima dve njene stvari. To i ne znam šta još. Šta je ovo? Ovo je moja haljina. Ja ću vam ostaviti ovdje pored da vidite kako izgleda to na sajtu. A sada ću ja probati da... E, ljudi, evo vidite kako izgleda haljina. Rekli biste da je potpuno drugačije nego sa slike, ali pošto je sada izgužvana, izgleda katastrofa. Jako jeftino i užasno. Ja sada nemam ovdje ogledalo, ali čini mi se da je skroz ok. Mislim, ono što je i na slici. S tim da kažemo, znači nije opeglana i trebalo bi da stavim one trake za grudi, da ih malo podigne, ali mislim da je skroz ok. Ja sada gledam u telefon. Čini mi se da je skroz ok. Mislim da može uz neke lepe detalje i uz neku skupljenu punđu, neki zlatan nakit, lepo da se ukombinuje. Evo da vidite i malo bliže. Ima ovaj ovdje cvetić. I ovo je super stvar ako idete na neku večeru i planirate da se najedete. Ne vidi se stomak. A ovako izgleda pozadi. Meni je slatko, šta znam. Idemo sada dalje.
šta je ovo crno? Ovo je, mislim da isto Teodorino. Da, ovo je isto nešto njeno, tako da ću to ostaviti. Šta ćemo sada da otvaramo? Da, ovo su sve sada novogodišnje stvari i ima ovdje dve trenerke. Ovo je verovatno moja trenerka. I uzela sam trenerku da bude ista kao Doroteina. E, vidite, ovo je donji deo, znači ono klasika, koja je ovo veličina. Ups, ne pokazujem vam dobro. Ovo je S veličina. Mislim da će mi odgovarati. Pritom, ovo je onaj materijal, onaj deblji onako materijal i mislim da će ovo malo da se skupi pri pranju, jer mi se čini da je malo veća sada, ali kažem, mislim da će to biti ok nakon pranja. I ovako izgleda ovaj duks. Sad ću ja da otvorim i ovaj Doroteijin. Da vidimo da li je to uopšte isto. Pošto sam poručila i iste patike, tako da sam uzela, vidite, i ovu trenerkicu. Ovo je njen donji deo i ovo je njen gornji deo. Znači, mislim da će ovo biti preslatko. Preslatko. Ona sada spava, tako da ne mogu da vam pokažem kako njoj stoji, ali sada ću isprobati ovo svoje. I evo je trenerka. Ok mi je veličina, malo je ovako kao baggy, ali se meni to dopada. Jedino što mi je malko veća ovdje, ne znam koliko možete da vidite, mislim nije strašno, ali bih voljela da je malo jača ova guma. Ali generalno ok, ja sam zadovoljna. Ono što je bilo bitno jeste da je jako topla, jer ovdje vreme dolazi sve hladnije i hladnije, a taman nešto i da imam za Srbiju. Tako da, mislim da je ovo... E, prelazimo sada dalje. Imamo ovu kesu i ovo mislim da znam šta je. Fale mi neke stvari kada je malo hladnije, kada ustanem ujutru ili uveče, da nešto obučem. Ne mogu više u ovim haljinama da budem, zato što je zahladilo i ovdje. I ovo je neki kao komplet. Mislim, ovo je također tanko, ali ok, opet je sa dugim rukavima. Čekajte, sad ću da vam pokažem. Dakle, vidite, ovako su ove pantalone. Široke su skroz do dole i mislim da će mi veličina potpuno odgovarati. Majčica. Evo ovako izgleda majčica. Ima kao ovo nabrano ovdje sa strane. I preko ide ovo ovako. Evo vidite. Mislim da će ovo biti jako slatko. Sada ću da probam. Evo da vidite bez onog dodatka. Sada pantalone kako ko voli, ne znam. Mogu da se nose verovatno i ovako. Kada su malo spušteniji. I ovako kada su malo podignuti, ja volim kada je to na struku. Majčica slatka, jako je lagano, jako je udobno, onako baš za svaki dan. I sada ćemo obući ovo preko. Eto ga. Ne znam da li izgleda kao pidžama, ali ja sam ok sa tim da izgleda i kao pidžama. Meni je slatko i ono što je najbitnije jeste da je jako udobno. Ono što je definitivno jeste da nije za visoke devojke. Ja sam 1,63 m i meni su onako na ivici, na granici da budu kratke. Vidite? Tako da ovo definitivno nije za visoke devojke, bar ne ova veličina. Idemo dalje. Sada ćemo otvoriti ovaj veći paketić. Ovdje ima svega i svačega. Uzimala sam i neke kupaće kostime. Ajde da krenemo od ove haljine. Ovo je, da, haljina. Bila mi je jako slatka. Sad ćemo da vidimo na što će ovo ličiti. Evo vidite kakva je haljinica. Jedino što me brine jeste, mislila sam da je ovaj gornji deo ovdje podesiv, ali nije. Tako da
To me jedino malo brine, ali ajde sad ćemo da vidimo. E, evo je haljinica. Najiskrenije ne vidim se. Uopšte ne mogu, nemam ogledalo ispred sebe i uopšte ne mogu ni da procenim kako izgleda. Evo ovako izgleda pozadi. Generalno veličina mi je ok. Ono što naravno fali jesu trake za grudi, pošto su mi grudi jako opuštene od usled dojenja. Ali mislim da je ok. Naravno da bih voljela da je malo ovaj prorez veći. Aha, ali čekajte, ovo ide da... Ovo je po sredini, tako da ne, ok je. Mislila sam da je, da je prorez sa strane. Ali ovo uz neki crveni karmin mislim da može ok da izgleda. Čekaj da vidim. Da, za neku laganu ovaj, večeru mislim da može jako lepo da izgleda. Ovaj, sa, kažem vam, sa nekim crvenim karminom mogu da zamislim. Uzela sam još jedan duks zato što mi je falilo da imam nešto kao ono da ogrnem preko. Čekajte. Evo, iskrena da budem, ovo je jedan teški promašaj. Pogledajte vi ovo kako stoji, znači užas. Prvo, rukavi su jako kratki. Jako kratki. Trenerka uopšte nije ovako izgledala na slici. Materijal je užasan. Ne znam koliko možete da vidite, ali ja sam mislila da je kao ova trenerka ovako mekan materijal, ali uopšte nije. Tako da mislim da je ovaj ovo jedan promašaj. Idemo sada dalje. Znači ovdje imamo i kupaće kostime, a boga mi i džempere. Tako da ne znam da li da krenemo od kupaćih kostima ili od džempera. Ajde, idemo na džempere dok smo u ovom hladnom vibe-u. E, uzela sam sebi Doroteji i Savi matching džempere. Ovo je, ja mislim, Savin. Wow, ne, a? Joj, i nadam se da ovo nije Savin. Da je ovo moje, pošto ako je ovo njegovo, ovo je malo. A gdje je veličina? M. Da, ovo je moje. Ja sam sebi uzela M. Znači, ljudi moji, ovaj materijal je odličan. Odličan. Toliko je mekano, lepo, jako deluje kvalitetno. Tako da, ovo mi se baš dopada. Evo, nadam se da možete da shvatite kakav je materijal preko ekrana. Jao, pa što je ovo ovako? A ne, ovo je pidžama. Čekaj. Aha, evo. Ovo nije isto. Da. Nije isti. Ali dobro, ajde, nema veze. Evo, ovo je Savin džemper. Vidite, ovo nije isto. Kod mene i kod Doroteje je ovo zeleno, a kod Save je ovo bordo. Ali ok, nije ništa strašno. U svakom slučaju jako je lepo i ovo planiramo da nosimo za Božić. To nam je ritual svake godine da imamo nešto crveno. A ovo je Dorotejin džemper. Joj Bože, kako je slatko. Preslatko je. Nadam se da će biti ovo dobro, čoveče. Koje ovo veličine sam ja uzela? Od 12 do 18. Da, bit će i ok. Doroteja je generalno malo sitnija. Tako da mislim da će ovo biti superiš. Evo da vidite ovaj džemper. Ovo je moj u M veličini. Jako mi se dopada. Znači, baš, mislim da je ovo najkvalitetnija stvar koju imam sa Shaina. Sada vidjet ćemo kada se bude to opralo, kako će to izgledati. No, moram da vam priznam da mi malo fali ovdje u Dubaju ovaj osjećaj da se bliži Božić. Ja mnogo volim sve te običaje oko Božića i to okupljanje porodično. To mi je onako od malena obeležavamo na jako lep način i to mi nekako ovdje stvarno nedostaje. Iako, naravno, nedostaje mi samo dok je Božić. Nakon toga kada krenu one kiše, ona bljuzgavica, kada krene da se topi sneg, ne, pre bih se vratila ovdje gdje je 25 stepeni. Ali kažem vam, baš mi nedostaje malo taj osjećaj da se bliži Božić. Ne samo kalendarski, nego ono
i da vidim da je hladno napolju. Nemam uopšte, kažem vam, taj osjećaj ovde. Osjećam se kao budala koja nosi ovaj džemper sa irvasima na skoro 30 stepeni. No dobro, idemo sada dalje. Ja sam ovde čitav cirkus napravila. O bože. Dobro, imamo sada ovde takođe i matching pidžame. Ovo, verujem da je katastrofa kvaliteta. Verovatno. Da. Ovo je ono, onaj polijester. Ali dobro, mislim, šta drugo i očekivati za tu cenu. Samo da vidim čije je ovo. Ne mogu da skontam po veličini. Trebalo bi da je ovo moje, ali to se nikad ne zna. Da. Ovo je moje. Evo vidite. Ovo su pantalone. A ovo je gornji deo. Slatko je, jako je slatko. Samo da vidim da li sam ja potrefila sada za sve ili je Savino ponovo drugačije. Ovo je za Dorotejcu. Joj Bože, ovo je toliko slatko da ja nemam reči. Pogledajte ovo. I ovo su pantalonice. Znači, preslatko. Mislim, groznog je kvaliteta. Pogledajte koliko je loše ušiveno, ali normalno je, ne znam ni ja šta očekujem za taj novac. I ovo je Savina pidžama. Mislim, on sigurno neće spavati u ovome, ali ne voli pidžame nikako. Ali nema veze, svakako sam uzela da imamo svi zajedno dok pijemo kuvano vino. Evo vidite, i donji deo. Sada ću ja da probam svoju pidžamu. Zanemarite ovaj teški haos koji se dešava ovde, ali evo da vidite, pidžama je skroz okej, nema džepove, veličina mi skroz odgovara i mogu vam reći, s obzirom na to da je ovo polijester, jako je udobna. Tako da, sviđa mi se. Idemo sada dalje. Uzela sam sebi ovu pidžamicu. Ovo je ovako izjedna, ja mnogo volim ovakve pidžame. Tako da sada ću da ovo probam, može biti da jako dobro stoji, a može biti potpuni fail. Ljudi moji, ja nemam pojma kako ovo stoji, ne vidim se, ali osjećam se jako lepo. Mislim da stoji skroz okej. Okej, nije baš skroz onako uz telo, ali meni je ovo jako slatko. Ne znam šta vi kažete. Možda izgledam kao neka budala za nekoga, ali meni je ovo jako slatko. Ja mnogo volim pidžamice, mnogo, mnogo. I mnogo volim to vreme kada Doroteja zaspi, da onako imam svoj neki mir i da skuvam kafu ili čaj ili toplu čokoladu, šta god, i da uživam u pidžami i da nešto editujem. Tako da, srećna sam. ovde imamo još jednu pidžamu. Božićno. Evo vidite kako izgleda gornji deo. Ovo je idealno za sada za ovo vreme ovde. Mislim da mi je donji deo malo širi ovde gore. Kao i sve, generalno prave ove gumice jako široke. Evo vidite. I evo je, ja se nadam, poslednja pidžamica jer ja ne znam šta ću više sa pidžamama. Imam 10 pidžama i ne nosim ih tako često, ali mnogo ih volim. Jako udobno, jako lepo, lagano, za ovo ovde vreme odlično. Mislili su i na ljude koji žive u toplijim krajevima tokom zime, tokom ovih praznika, tako da meni se baš dopada. Šta vi kažete? Idemo dalje. Evo ovako, ovde imamo, ovo sam zaboravila. Ovo je izgleda još neki kompletić poput onog zelenog. Koja je ovo boja? Plava. Pa ja nisam normalna. Zašto sam ja poručila plavu boju? Sam ja stvarno poručila plavu boju? Ok. Uglavnom, evo, ovakav je kompletić. Isto onako jako, jako lagano. Doduše, ovo mislim da je trikotaža, tako da je još boljeg materijala nego onaj prvi. I ovo je
bluzica. Mislim da je ovo jako udobno, sad ćemo da probam. Jo, ljudi, ovo je stvarno milina. Morala sam ovako da prekrijem grudi zato što nemam brus, ali baš udobno, jako lagano, jako udobno, jako rastegljivo. Tako da, top. Jedino što kao, ne sjećam se da sam poručila ovu boju, ali ok, nije tako loša što bih je rekla za po kući. Super. E, što se tiče kupaćih kostima, vidim prvu grešku. A to je premali gornji deo. Evo vidite, ovo je XS veličina. Ali pošto sve dolazi u kompletu, problem je što mi je kod grudi sve malo, a dole veliko. Tako da, evo, poručila sam ovaj XS. Ovako izgleda donji deo. Ovo može da se raširi i skupi. Ovdje se vezuje. Ja ove kupaće kostime neću isprobavati na kameri. Prvo, iz higijenskih razloga uvek volim da prvo operem. Iako nekad moram da probam, ako moram da vratim ili bilo šta, probam preko svog donjeg veša, ali pošto to neće izgledati dobro, neću isprobavati, ali eto da vidite kako izgledaju kupaće kostimi. Svakako vidjet ćete na slikama na Instagramu. Ovo je gornji deo kupaće kostima. Izgleda dosta slatko. Ovo je S veličina. Čekaj, prije sam ja ovo... Ne, ovako je, Bože, pokazala sam vam naopako. Ovako izgleda gornji deo. A ovako izgleda donji deo. Ovaj donji deo izgleda baš ogromno. Čekajte. Baš ogromno, ali verovatno je visokog struka, pa zato tako izgleda. Ovo je pozadi. Mislim da ovo jako lepo stoji. A ovo je treći kupaći. Ovo je trebalo bude jako, jako slatko. Ali opet, gornji deo je dosta mali. Tako da, nadam se da će biti i ole ok. Juh. A ovako izgleda donji deo. A pogledajte kakav haos mene sada čeka da sredim. Tako da, to bi bilo to, dragi ljudi, što se ovog videa tiče. Pišite mi u komentaru šta biste dalje voljeli da gledate na mom kanalu. Voljela bih da čujem neke vaše predloge i da vas naravno poslušam, jer snimam zbog vas.